velika tragedija, ne znam šta reći, uopšte ne zaplakati, veliki, pali smo na nekom testu, ne znam, prosto ne možemo ni da se pomirimo sa ovim da je moglo da se dogodi, ne znam šta bih rekla. Ovako nešto gore ne pamtimo i nadamo se da neće nikada ni da se ponovi, samo podrška roditeljima, šta drugo reći. Kaže da nađu telo prosto da mogu roditeljima sahraniti, mislim to malo deti. Više toga, znači ovo je mučenje prvenstveno za njih, onda i za sve nas pomeškane. Koliko?